I pozdrav, društvo Aleksandar, ponovo sa vama danas igramo jedan kompetitiv meč. Kao što vidite, igram sa Nemcima, tako da ako budemo pričali nemački, ne mojte da se ljutite. Ja ga ne znam baš najbolje, ali sporazumijevam se. Ovo je onako slučajno, jedan kompetitiv meč, znači ništa dogovoreno, uopšte ne poznajem te ljudi. Tako da... O, crc. Kako je on tamo skočio? Nije pojel. Jedan je mrtav. Okej. Bravo žuti. Bravo žuti. Uzmi bombu i beži. Da li će ovaj stići dole na drugi sajt, znači ovu mapu ne poznajem uopšte, znači to je katastrofa. Ne znam zašto ljudi uopšte igraju ovakve gluposti. Igraju vrata lepu, normalnu mapu. Ubi ga, molim te ga, ubi, promašuje ga, samo tako ga promašuje. Treba da postoji bombu na ovaj drugi sajt. Ovo je očigledno čuo ovaj sajt. Još 15 sekundi. Levo, levo, levo je bio. Bravo. Bravo, care, bravo. Good job. GG. Znači, treba nam ovo, da li imamo para za kalaš, imamo da budemo u prednost i više nemamo ni dinara. Ok, nisam najgori, ubio sam jednog. On meni baci vamo ovaj. I onda ja ništa ne vidim. Sad malo poznam ja mapu, ovdje da dođem vamo. Dakle sve mogu da dođu? A, tu je ovaj gdje je malo pre prošao stepenicama. Ok. Tu su moji, evo. Znači bio je iza mene, ok. Treba znači da se sam uštekam tamo za početak. Pa će da postoji bombu, a? Bravo, carevi, bravo, carevi. Da li će ovaj da postoji bombu? Hoće, odlično. Dobro je. I još malo pa se najgori. Katastrofa. I nemamo više para, treba da kupimo ovo. Znači ja ni da kupujem, ne znam, što se tiče Kantera, igrao sam ga mnogo, mnogo davno. I sad, otkad sam uzeo ovaj... Kako se zove ovaj? Bože, Global Offensive. Ponovo sam počeo da ga igram. Ovaj će vamo da dođe koji malo pre 100%. Da mu bacimo jednu bombu. Vatru. Bravo, carevi, bravo, carevi. Sad nam treba opet ovu pušku da koristim. Nemam ovaj trafit, imao sam ga malo pre. Sad više nemam, nažalost. Ok, igramo protiv, tamo su neki Rusi, uglavnom. Non stop igram protiv Rusa, znači non stop, to je katastrofa. Sada je bolje igram protiv njega sa
stalno nešto psuju, stalno se svađaju, non stop, non stop. Ну, что мне туда? Шпинг. Добар сам, добар сам. Идемо. Идемо ка победи. Немој бре да се пуцаш, човече, си блесо. Можемо тамо да бацимо флешку. Можемо вамо да бацимо флешку. Vamo je skočio, okej. Okay. Ni mapu još ne poznajem, to je katastrofa. Ništa ne znam. Aha. Prošli put je došao tuga. Što ga bre napadate? Beži, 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 sale. Dobre, živeo sam. Pa ćemo da ga vidimo, ne da ga roknemo. Nećemo. Možemo da kupimo ovo. Ovo. I više smoka. Osjećamo i smoka. Dobri su veliko i odlično što sam s njima. Zadovoljan sam. Ajmo malo na drugi čovječ, na drugu stranu. Nećemo, idemo mi stalno na isto. Šta nam fali, oho, neko je bacio nam smoke, ovo je flash. Ovaj dječko vama nije dobro. Dobijete dodatne pare kad postavite bombu, zbog toga sam teo. Ništa, idemo lepo, lepo napredujemo, 6-0 za nas. Dobar je ovaj competitive match sad. Can you mam hala u P? Let's go P. Let's go to the mod. Sad sam sam ovdje, ne znam gdje ovdje ima. Aha. Dobri smo. Izgleda da se ne isplati da idemo tamo. Pobiju nas odmah.
Ой, катастрофа. Kako je moguće da ga nisam ubio, čovječe, pa vidi koliko je ostalo, da ga pljuneš i mrtavi. Možeš postaviti bombu. Plant, please. Bite. Sad na kraju postoji bombo, ej cara bre, care moj. Imamo mnogo para, da idemo opet. Kao što sam rekao u prošlom videu, znači pre sam mrzeo tu pušku, pogotovo kad je neko drugi uzme. Ali sad je skoro stalno koristio. Znam da ne bih trebao, znam da nije fora i pošteno, ali šta je tu je? Smoke, blup. Time out, šta će nam time out? Aha, ovaj je, ovaj nije. Onaj nije odsutan. Bravo, car, bravo. Vidi, imamo ovi prozornike. Bože, kakva mapa. Ja sam bre navikao na Dust 2 i to je to. Umrit ću. Aj, evo malo. Sa kalašom. Gejs. Dobro, dobro. A tamo je nešto drugo. Ok, imam malu pauzu. Ništa, društvo, ako prvi put gledate moje klipove, znači, subscribeujte se, da pogledate i druge, i ostale klipove, da možete da se družite sa mnom. Kao što sam rekao na početku ovog klipa, da dajte me na Steamu, da igramo zajedno ovaj competitive match. Ok, ovaj čučni, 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 ajde radimo čučni, moj neće, moj se zapucu. Ej, jesi tu, tu si. Ajmo na B, ajmo još jedan na B da probam. Ih, kje B. Planted.
kućica, znači vama je dobra, ali koliko je dobra, toliko je loša. Koliko ima živih ovih pandura. Dobro su. Malo puca. Ma da, be, ma da. Možda je fora da nismo mi toliko dobri koliko su oni loši. Nažalost. A to ne bi bilo baš lijepo. Ali imaju svi ove zlatne vamo značke, ja nemam nijednu značku, pogledaj kako sam dobar, a? Prvo. Kako je bacim, tako neko glupo ovo smrtno. Sorry. Vidi smrada što se uštekalo, govno. Tu će me prozir da ti dađe. Ma tu da prođu, ja idi za kutije. Opa, idemo to pobijeti se. Nećemo to. To je dobro. Nećemo ti kako što je dobro njaj. Šta je to? Šta će mi to? Ovo znači ko da je... Aha, tu si. Ah! Kako da ne? Govno jedno. Vidi, ovaj opet nije to. Warum spielst du nicht? Ah, hier, er ist so AFK, Alter. Lass mal kicken. Lass mal kicken. Just do it, guys. Just do it. Ich kann ihn nicht finden, also. Ah, er spielt. Gut job. Ajde, vidimo, ono u govnom da li će opet da dođe vamo. Ahahaha, što me nervira tako kad ima lik čite. Vidimo. Do malo pre ništa. Do malo pre nisu mogli da nam prismrde, nisu mogli da nas pogleda i sad nas ono, ubijaju laganom. Ajde, piše.
smešno. Kokoške, uvijek imaju neke kokoške. Ne? Kako bre, šta se ovo dešava? Ne može mi niko reći da je ovo normalno sad. Vidio sam. Nema veze. Idemo dalje. Hvala Bogu ko smo štedili neke pare na početku. Nema nikakvo obaveštenje koliko ja dugo već imam ovo. Nema veze. Bitte nicht. Evo ti ga vrena. Idemo malena. Život je pred nama. Ok, znači idemo da kupimo zaštitu i to je to. Kibi. Ajde, pokaži mi put. Odlično, hvala ti. Ma nemoguće, bre, da ga nisam pogodio, nemoguće. B, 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 ali B. Treba nam bre samo još 4 partije do pobjede. Ajde rohni ga! Pa što kokošku kucaš? Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem! Znači treba nam i defuse. To zaborave skoro svi. Iako imaju pare. Kupi defuse, čovjek. Grab your gear and let's go. Gdje ćeš ti ideš tamo? No. Ajde, ja ću da ostavim na ovom sajtu onda. Ovo je naravno da ste opet ne igra. Kako me nervira čovjek? A. Mutter, es ist aha, aha, aha. Enduro A. Još ćemo na kraju da izgubimo. Famas je dobar. Grab your gear and let go.
B. Ah, kako ne mogu da verujem je. Ovo će da pokupi bombu, buh te mazi. Stani tu, gdje ideš? Znao sam da će tako da bude. Ništa ni tu. Odlično. I nemamo para za famos, ali imamo za bizončinu bre. Bravo cari, bravo momci, bomba je vamo pala, idemo. Idemo bre, lagano, očišćena partija ponovo, idemo. Hvala sam poludeo, imam još dve partije do pobjede. Ajmo momci. Pa što kupuješ to sranje i iskoristiš vama, ne mogu da ne zna razumijem. Vidimo da će neko vama da dođe. A tu su i moji gledaju, 2B, 2A, gdje ću ja, evo vamo je bomba, ja ću vamo, ja sam uvijek podrška mojim ljudima. Idemo mali na deko koška, bam. Oh, jeste čuli taj zvuk? Taj zvuk znači pobjeda je naša, momci. Go. Se sam isprdej tako se. Aha, B. Ništa. Oh, vidi, plantali su bombicu. Ah, kako me ubi smrad, beži bre. Idemo još jednom u nove radne pobjede.
Ej, kupio sam puški, to je to, to je to. Idem. Farnit. Nema više vremena, moram da idem, nažalost. Tako da... Eto ti ga derane, pa ti gledaj tamo, špioniraj šta radi. Nemam nikog na B, čovječe. Pala je bomba. Aglao bih. Oh, izvinjavam se, malo povučem mikrofon. Znao sam da je tamo govno. I ništa. Ali dobro, nema veze. Ajde bre momci da pobedimo jednu partiju. Ja sad pošto nemam para, ajmo za ovom kraju. Prozor se neko, okej. Pala je bomba tamo. Go, go, go. Rechts, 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 rechts. Bleib da, Digga, bleib da. Idemo bre malena, vidio sam da si zakasnio. Ništa društvo, to bi bilo to, kao što vidite, pobedili smo. Treći sam na rank listi po bodovima. Čini mi se da je sasvim ok. Zaradili smo novi level i to bi bilo to sve za ovaj klip. Vidimo se u nekom od narednih, kao što rekao, dodajte me na... Opa, Gold Nova 1. Aha, dobio sam. Novi skin. Dodajte me na Steamu pa da zaigramo i zajedno. Pozdrav.